Andro,
Dobro. Prijem je tu trebao. Aj manje, evo trebao. Ajde tu. Jošer! Bravo, 1-1. Starcu ne pad, Beki! Ajmo, pusti se do. Bravo. Dobro. Može, Vitovski.
Ideš, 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 ideš,
Već šarga napred. Loptu Tadija, pa neće sama doći tako. Ajmo. Ajmo. Širi uki. Širi uki, nemoj da se zavati pa te kada razli. Oh, my.
ko je desno? Pa ti! Otvori pa peti, ajde pedo! Pa te nema nigde! Džabe srećuš, morio se, ništa nisam radio! Sad nosi, sad nosi! Sine, levo, djegonava! On neće da
Get power!
mora se vratiti na to. Bravo, Makiša! Kurde, steo. E, pre unazad, pre majstore. Ne, već je poljubaj. Tu napredi, kurde. Ajmo, saradnja. Bravo! Sad mora pad. Bravo, gledaj! Sad! 1-1. Bravo, majstore! Bravo! Ovo nekaj, bravo, bravo, bravo! Bravo!
Vrata, vrata! Sad, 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 zalaki! Zalaki! Piši, peki, peki! Bravo! Do kraja vrte, sam ti ne računa.